Mnogo sam se uplašila. Ana Ćuručić i Filip Car su sinoć ušli u sukob jer, kako kaže car, Ana se ponaša totalno suprotno od onoga kako se predstavljala u spoljnom svetu. Kako je naveo, ona nije voljela Aleksandru Nikolić i plakali zbog nje, u zadruzi su bile po znacima navoda dobre. Otišla na operaciju i tu se zaustavilo. Tad su se razdvojile, rekla je Ana o Aleksandri Dejanu Dragojeviću. Jel ti to igraš reality sa mnom? Uveravala si me da ništa nije bilo sa njima, rekao je car. Hoćeš da iznesem šta si mi rekao za nju preko telefona, pitala je Ana. Reci, ja sam u njoj mislio i dobro i loše, nebitno je šta ja mislim nego vi. Nisi trebala da se zauzmeš za nju kad si plakala zbog nje. Ljudi me čačkaju, a nije to dobro, rekao je car. Mnogo sam se uplašila, rekla ironično Ana. Ostavi Anu samo da se probije blokada, rekla je Marija.